ponedeljak, 26. avgust. Inače, ponedeljkom smo svi malo mrzovoljni jer je početak radne nedelje, ali u Novom Pazaru je užurbano. Večeras festival Stari grad i Vašar je u toku, tako da puno toga imamo za uraditi. Moje ime je Lemana Binjoš, vi pratite emisiju Dobre vibracije na Connect televiziji. A ono što sledi jesu naslovi iz dnevne štampe, razgovor sa gostom, priče iz grada i ajmo prvo sad na malo muzike. Što smo za vas izdvojili iz dnevnih naslova jeste ono što je najbitnije za Novi Pazar, jeste da večeras počinje 20. po redu muzički festival Stari grad sa početkom u 21 sat na gradskom šetalištu, a otvorit će ga muzička grupa Galija. Druga stvar koja je jako bitna za Novi Pazar, i to smo izdvojili kao vest, da je u toku novopazarski vašar u hali Pendik i on traje, gde brojni trgovci izlažu svoje štandove, ali boga mi je došao veliki broj ljudi sa strane da šopinguje, koji će moći večeras da uživa i u koncertu Galije. Ono što smo za vas još izdvojili, da će danas biti jako toplo, čak do 37 stepeni. Opremite se, puno je otvorenih kafića gde se možete osvežiti, a sada idemo na razgovor sa gostom. Dragi gledalci, upravo razgovaramo sa jednim od organizatora festivala Stari grad. Kao što smo najavili, ponedeljak mi užurbano počinjemo ovaj dan sa festivalom, muzičkim festivalom Stari grad. Sa mnom danas Emir Spica. Emire, hvala ti što si izdvojio vremena da budeš naš gost.
Hvala vama puno na pozivu, hvala vama što pratite festival i što ste uvek tu da promovišete dobre stvari iz našeg grada. Festival već 20 godina postoji, je li moguće? Pa godina po godine i već dođe do 20. To je, mi smo pre dve godine, ono, kad je bilo 18, vikali dijete nam napuni 18% punoletno, a Bogom već sad stasalo za ženidbu. Znači stasalo za ženidbu, znači možemo da, i da se širimo. Širimo se i ovaj, već ove godine možemo da najavimo da sledeće godine vraćamo takmičarski deo. Da. Već smo krenuli u ovaj, realizaciju toga. Što se završi, ovaj, odmah krećemo da radimo na tome i nadamo se da ćemo da povratimo sve ono što je ovaj, bilo nekad za Stari grad vezano, a to je sjajni gosti, sjajni muzičari, sjajno takmičarsko veče. Ono što čega se mi svi sećamo i zapravo gde je bila najveća euforija jeste bio taj takmičarski deo. I brojni ljudi sa kojim sam razgovarala, pogotovo iz dijaspore, koji su negde moja generacija, ja pitaju kad će Stari grad, ko će li biti Starog grada. To je obeležilo moju mladost. Mislim, dobro, nismo mi u nekim godinama posebnim, ali verovatno se oni mnogo više toga sećaju jer im je to sve nedostupno tamo gde jesu. I onda shvatim, pa jeste, festival Stari grad, ja se sećam i ja kad sam počinjala sa akademijom, imam neke fotografije, baš mi je Tigrin Kačar poslao, to je zapravo sa festivala Stari grad, gde je bilo 3 ili 4 večeri, jedno veče je bilo takmičarsko veče, a onda smo imali goste, ili nisam u pravu. Tako je bilo. Pa prvi festivali su bili ono 3 noći takmičenje, a ovaj, polufinale, finale dok su bile kompozicije tuđih autora, a onda kada je krenulo s autorskim kompozicijama, onda je krenulo jednu noć ovaj, gde smo imali sjajne takmičarske noći, proglašenje pobednika, onda smo imali uvek po par koncerta koji su pratili ceo taj događaj. A onda je naišla neka kriza na estradi koja ovaj, se prenela i na nas, gde je bilo sve manje autorskih pisama, gde je Grandi je stalo, malo bilo dominantno, gde su mladi pevači trčali tamo. Sada se već otvorilo ponovo potreba da se ovaj, da mladi autori i autori koji su već ostvareni ponovo vrate festivalima i nadam se da ćemo mi uspjeti na tom planu da što pre ovaj, vratimo sav taj sjaj. Kao što si rekla, puno je pitanja i kad će i šta će. Mi ovaj, svoju borbu nećemo da pustimo, nastavljamo je dalje i Stari grad je uvek bio jedan od najboljih ambasadora Novog Pazara, kako u Pazaru, tako u regionu, tako i dijaspori. I želimo da uvek svi ljudi koji pitaju za Novi Pazar da znaju i za Stari grad. Mi smo u dobrom delu to i ostvarili, ali uvek moramo još. Jako je bitno ovo sad što smo upravo rekli, da jedno vreme je došlo do zatišja, do te krize u kompozicijama, autorskim kompozicijama. Velika je stvar, zapravo ne bi ni došlo do ideje da se ponovo vraća takmičarski deo, da nije bilo brojnih molbi, pa slanje kompozicije. Ja znam, baš razgovarala sam i sa Aladinom, da dosta ljudi pita kad će, pa se šalju kompozicije. Zapravo su ljudi sami pokrenuli, zasitili su se nekog sadržaja koji je svima dostupan i prosto one prave stvari, vredne stvari, ipak nađu svoj put i svoje mesto. Tako da, eto, upravo smo najavili šta će se dešavati sledeće godine, što je velika stvar za sve mlade umetnike. A puno ih ima i mi kroz ovu emisiju promovišemo baš puno mladih ljudi koji se bave umetnošću. Neverovatan je broj. I meni je velika čast i zadovoljstvo što ovde, upravo ovde u Novom Pazaru se dešavaju takve stvari. Druga stvar, mi smo i takva sredina, kad god nešto se organizuje, da se kaže, pa mogle su ove pare da idu za nešto drugo, pa uvek imamo neko bolje rešenje za nešto, a zapravo sedimo i posmatramo. Vrlo je teško napraviti nešto. Svi mi koji smo u organizacijama nečega znamo koliko truda to zapravo zahteva. Jedan festival od 2 ili 3 noći zahteva cijelu godinu rada, danonoćnog rada. Tako da, ono što hoću da napomenem, da festivali, pa i Zeman Fest, pa i sad koji je bio Dan zauvek festival, pa sad Stari grad, velika stvar za grad je upravo ti turisti. Turisti koji dolaze zbog festivala. Šta to znači za ekonomiju Novog Pazara? Znači da su svi kapaciteti popunjeni u svim mogućim hotelima, što je neverovatno, restorani su puni. Šta to znači za grad? Tako je, pa to je ovaj najveći dokaz da grad živi. Mi imamo sad da
svi smešteni kapaciteti su puni. Da u pazaru, paralelno sa festivalom, imamo i pazarski vašar, koji je već tradicionalna manifestacija. I mi smo već prošle godine radili neki shopping festival u sklopu festivala. Ove godine smo sastavili da u isto vreme bude pazarski vašar i festival Stari grad. Da ljudi koji dođu sa strane, a ja znam da ih je mnogo, znaju i pazarski trgovci posebno najbolje, koliko to utiče na ekonomiju i na sve prihode grada. Smeštajni kapaciteti koji su puni, restorani koji su puni, vašar koji je pun. Ljudi moraju da dođu, osete sve te potencijale koje pazar nudi. Pored svih turističkih atrakcija koje pazar ima, koji moraju da se posete, mi imamo znači i sjajnu trgovinu, sjajne muzičke programe, sjajne pozorišne programe. Pazar je grad koji živi 365 dana. Uvek ima nešto, ali ovo leti kad je, mi imamo uvek dešavanje koje privuku narod. Tako da, žao mi je što nemamo više smeštajnih kapaciteta u gradu, ali i to se popravilo. Nekad je bilo teško sve te takmičare, kad nam dođe 20 takmičara sa svojim timovima, da se to smesti sve. Sad je to sve puno lakše i puno će lakše biti. Tako da, ništa, mi moramo da gradimo te velike stvari i da grad kao što je Pazar, koji zaslužuje sve to, da ima čim da se ponosi. Nadam se da smo ponos grada što se toga tiče. Pa meni se čini da stvarno postavimo lider u regionu. Što znači lider u regionu? Ne samo Novi Pazar, tu je i Tutin, tu je i Sjenica, svi okolni gradi, Raška, Mitrovica. To su prosto dešavanja koje okupljaju sve okolne gradove. I što ja kažem, uporno kažem, Pazar nije samo grad mantija, ćevapa, trgovine. Pazar je grad ljudi. Tako je. A šta znači ljudi? Život, života. Kad god imamo neku muzičku manifestaciju, prosto vidi se da vrvi sve od života. Vrvi ekonomija, vrvi sve. Svi su zadovoljni. I ja stvarno bih volela da Stari grad je tradicija, da se pored Starog grada postoje još neki festivali, da li su muzički, da li su pozorišni, da li su likovni, da ih ima još više. Jer upravo to dovodi ljude sa strane i to oživljava ovaj grad. Apsolutno se slažemo. Pored svih tih imamo sjajne sportske manifestacije, imamo cross u atletici, imamo standardne utakmice fudbalske. Sve to privlači ljude u Novi Pazar i sve se to osjeća na ekonomiju. Ljudi koji možda nisu u tim interesovanjima i ne vide, ali moraju da znaju da svaki gost koji dođe i ode da pojede, te čuvene pazarske mantije i ćevape, i one su sastavni deo nas, ali nisu najbolje što mi imamo. Mi imamo mnogo toga boljeg. To su prvo naši ljudi koji su najbolji domaćini na svijetu, pa onda prošeta se do pazarske pijace, do pazarskog vašra, do Vajkikija, bilo šta što mi imamo. Ali u Pazaru gladan, žedan i bos nećete ostati. Sigurno, neće to je ono što je sigurno. Emire, hvala ti puno. Samo da napomenemo kad počinje. Mi ništa od festivalu zapravo nismo rekli. Ajde da krenemo, pošto imamo vrlo malo vremena ti imaš, a i mi, Boga me, moramo da propratimo tako sve. Tako je, noćas imamo prvu noć, koncert Grupe Galija. Znamo da je to jedan renomirani band iz Stare Jugoslavije koji je prepun svojih hitova i koji će sigurno napraviti dobru atmosferu. Onda sutra, već utorak, 27. august, imamo Crvenu jabuku. Ponovo, malo je reći sve o njima. Jedan sjajan bend iz Bosne i Hercegovine koji će svojim hitovima pokupiti sve generacije. I onda treću noć imamo Džejlu Ramović, koja je već postala ozbiljno ime u muzičkom svetu Balkana, gde je bila naš gost već jednom, kao gost Marija Šerifović na koncertu. Sad preko 30.000 ljudi je bilo na tom koncertu. Ona sad ima svoj solistički koncert i nadamo se da će sve proteći u najboljem redu. Bez ikakvih problema, mi smo svoje spremili. Bina se nalazi na gradskom šetalištu, čuveno ispod kafea Gana, okrenuta je ka pošti i k vrhu čaršije, tako da očekujemo što više naših građana i ljudi sa strane da dođu i uživaju u divnim koncertima. Brojni turisti su došli, spremni su da prate koncert, ovo je poziv za sve građane, prosto dođite da vam bude lepo. Tako je, dođite, opustite se, uživajte, jer
Pazar pruža samo najbolje. Hvala ti, Emire, još hvala jednom. Tebi, vidimo se večeras na festivalu. Vidimo se i sledeće godine, gde ćemo, Boga mi, što još najavljivati. Ako Bog da, hvala vam puno. Dragi gledalci, bio je to Emir Spica, a sada idemo na priču iz grada. Ovo je četvrti dan Novopazarskog vašara. Mogu se naći izuzetno kvalitetni proizvodi po povoljnim cenama. Mi smo danas tu da vidimo kakva je atmosfera, kako sve prolazi, ali i kako su kupci zadovoljni proizvodima i cenama. Sada kod štanda gde se uglavnom nalazi dečija odeća i tu smo da pitamo kako ide vama prodaja ove godine. Ove godine je dosta slabije nego prošle, zato što je narodu već taj vašar dosadio, ali dosta su snižene cene i dolaze sa svih strana stvarno, pogotovo za vikend je bilo baš dosta ljudi sa ostalih strana. Šta ste vi sve izložili od proizvoda? Mi uglavnom prodajemo dečije. Imamo dečiji program, znači bebi od deća i za decu do 16 godina. Jasno, a koliko su snižene cene, od koliko do koliko se kreću? Imamo trenerkice od 2.500 pa do 1.500 dinara, a inače prodajemo i za 5.000. Da li će neke cene možda ostati snižene i nakon vašara? Pa vidjet ćemo. Sada se nalazimo kod Lali Nagita i tu smo da proverimo kako njima ide prodaja ove godine. Zdravo, nama prodaja ide stvarno fenomenalno. U ponudi imamo nakite od nerđujućeg čelika, što vidite imamo baš veliki izbor nakita. Tu je isto ručni rad, sve je ručno izrađeno. A šta vam se najbolje prodaje i šta biste možda meni preporučili sada kada se kamere izgasi? Pa narukvice, imamo fenomenalan stvarno izbor narukvica, onda tu su prstenčići, baš je niže se cene nego inače. Koliko su niže cene, od koliko do koliko se kreću? Pa možda 50% su niže, ako ne i 70% čak neki modeli, a imamo prstenčiće na primjer od 300 dinara koje u radnji prodajemo od 1000, znači tako da sve super. Kako ste vi zadovoljni prodajom u odnosu na prethodne godine? Pa možda je malo manje, ali sve u svemu super je. I za kraj nešto što svakako, verujem, gledaoce svakako zanima, koji bar nisu došli na vašar, da li će ostati neke snižene cene posle vašara? Pa ovde mogu da nađu baš po sniženim cenama, opet tamo bit će malo neko sniženje možda nekada, ali ovde, da, najbolje je da dođu ovde da kupe. Nalazimo ispred Zemax štanda gde možete naći sve što vam je potrebno. Od farmerica preko jakni i košulja, ali je uglavnom muška garderoba. Tu smo da pitamo šta ste to vi sve izložili i koje su to cene, jesu li zaista povoljnije nego inače? Ove godine smo izložili farmerice, košulje, majice, jakne, trenerke sa koje muške. Imamo i nešto malo ženske garderobe. Što se tiče cena, cene su proizvodna cena, fabrička cena, dosta povoljnije nego u drugim maloprodajama. Što se tiče ovogodišnjeg vašara, posećeno je dosta. Očekujemo još ova dva dana da dođu oni što nisu došli da iskoriste povoljnosti i da se obradaju. A recite nam, da li se često kupuju ovako muške farmerice? Pa, kupuju se često, ali više žene kupuju. Više žene muškarcima, to je. Da. A recite nam, da li će možda neke snižene cene ostati i posle vašara? Hoće, sigurno. Ima tu dosta proizvoda koja je niska cena i onda
Biće. Trenutno se nalazimo kod Fioreto Farmerica, možda i mog najdražeg dela, zato što ću ovdje izabrati možda i neku odeću za sebe. Mi smo saznali od njih da se farmerice kreću čak od 500 dinara, a kao što možete primetiti, cene idu i do 1000 dinara. Neka sniženja će možda ostati i kasnije, tako da obavezno dođite ako ste u prilici i posjetite ovaj štand danas ili sutra. Došli smo i do obuće. Nalazimo se ispred štanda Easy Step i tu smo da proverimo koliko se vama kreću cene, od koliko do koliko? Pa imamo recimo obuće od 900 dinara do 2500. Većina je sve naše proizvodnje domaća od prave kože. Recite nam što je to sve izloženo, je li i muška i ženska obuća? Muška i ženska, ima i paneki i dečijih modela, tako da sve je uglavnom ostalo manji brojevi, par, dva. To. Kako ste vi zadovoljni prodajom ove godine, je li bolja ili lošija? Za razliku od prošle godine je dosta lošija. Šta mislite, zašto je to tako? Razlog, da li što je previše toplo ovdje, šta je, ne znam, uglavnom, za razliku od prošle godine je baš lošija, oseti se razlika. A recite nam, da li će možda posle vašara ostati neka sniženja? Pa hoće, naravno, u radnji će ostati ovakva ista cena kao što je ovdje. To je to. Ništa, ostaje da preporučimo svima da dođu bar ova posljednja dva dana ili ako ništa da posjete vašu radnju. Naravno, hvala. Kako ste zadovoljni ovogodišnjim proizvodima na vašaru? Super. A kako vam se sviđaju cene? Onako. Jesu bile bolje prethodnih godina ili ove? Prethodne. A recite nam, po šta ste najviše došli i onako šta nameravate da kupite ili ste već kupili? Pa detetu za u školu, trenerke, ranac, tako. Tek smo stigli, ne znam, prvi put da dođem. A po šta ste došli, za šta najviše? Deci za u školu. Jasno. A kako vam se sviđaju cene, to ste možda primijetili? Pa super. Pojmi života mi znači. Tek ste došli? Tek sam došla, da ne bih vam tačno adekvatno. A šta imate namjeru da kupujete? Pa nešto za dečicu. Kako ste vi zadovoljni proizvodima ove godine? Dobro, hvala, dobro se sve. Milo mi je što svi naši tu ljudi koji proizvodu robu da nađu nafaku da izlažu. A recite nam kako se kreću cene, jeste zadovoljni cenama u odnosu na prethodne? To je standard kod nas, svi nađu nekako taj balans između prodavca i trgovca. Jeste vi već nešto kupili sebi i šta? Jesmo, pa par majci i par neke oblačene sisteme. Pa, čini mi se da ranijih godina bilo je lepše, imalo je bolji izbor. Kako vam se čine cene, jesu bolje ili gore od prošle? Neke su malo niža, neke ali isto. Evo, na primjer, ova moja komšika, ona je spustila cene na 10 evra sa 15, 20. Dobro, obavezno znači da ljudi posete, možda nešto jeftinije. A šta ste vi došli da kupite, jeste već nešto uzeli? Već sam uzela ovu tašnicu i još nešto ću da vidim. Pa sad smo došli, trenutno je lepo sve, ima sva što se nađe. Šta planirate da kupite? Pa kupili smo pantalone, pa tek smo sad stigli, još ne znamo. Kako ste vi zadovoljni proizvodima na vašaru ove godine? Prezadovoljna sam stvarno, ovdje ima svašta da se nađe za svoje sestre mlađe, za braće, za školu, za nas. Stvarno ima svega, punje izbori. A šta ste vi planirali da kupite ili ste nešto već kupili? Pa planiram da kupim neke trenerke, neke stvari za školu, pribori, tako. Kako ste zadovoljni cenama? Pa pristupačno su stvarno. Baš ja mislim da svako može da dođe i ovdje za sebe uzme ono što im treba. Dragi gledaoci, kao što vidite, atmosfera na vašaru je divna, u pozadini se čuje muzika i može se reći da ovi ljudi kao da nisu ni umorni. Obavezno posjetite vašar jer traje još danas, ali i sutra i kupite neke proizvode po najpovoljnijim cenama. Za Konekt televiziju, Neira Hadžalić.
Dragi gledaoci, to je bilo sve što smo vam pripremili za danas, a u nastavku dana osjećajte dobro, mislite dobro i neka dobro uvek bude u vama. Imamo razloga za to. Prijatno!